Od svih se pareva u kafiću, Katarina Živković i Kija Kockar su sele baš u onaj do ulice. Verovatno ne žele da im promakne neki zgodni momak. Kija voli da merka frajere, s obzirom da je ona dogovarala se pare gde ćemo sedeti. Moguće da je ona to smisleno uradila. Da, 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 da. Namenski, kod nje ništa nije slučajno. Pa, naravno, dobro, ne volim ružne. Normalno dobro frajere. Pogotovo ovde, pošto je pravni fakultet blizu, ja volim i pametne muškarice. Možda je to čudno za čuti, ali da. Ipak, u njihovom društvu dozvoljeno je samo gledati muškarce. Mi ne pričamo o muškarcima, prosto mi vodimo neke skroz drugačije razgovore. Baš je naivna Katarina, poverovali smo joj. Sram tebi. Juh, inače korona. Ni sa kim se ne pozna, da. Kija deluje kao devojka koja ima petlju da prva priđe muškarcu. Ili se možda varamo? Kad sam bila mlađa možda da, ali naravno kad postoje neki signal i tako dalje, ali ovako sada... Pa ne baš. Doduše, ne merka ona samo muškarce, već i žene. I to svetske zvezde koje su joj inspiracija za posao kojim se bavi. Od malena sam pratila naravno svetsku scenu i tu muziku sam od uvek voljela. A te fore da se kupe, pa možda neke sitnice koje možemo da mi odradimo, ali one fore koje oni imaju su jako skupe. Tako da, nažalost, mi možemo samo da uradimo neku jeftiniju verziju, pa nekada bolje ne kopirati. Ne javljajte više gde je to. Obožavaoci Katarine Živković su lepo prihvatili singl koji je nedavno izdala pod nazivom Ne javljajte. I sad, kad sam bila u Bosni i publika pevala zajedno sa mnom, veruj mi, meni su ovako trnci počeli od ozdo, na gore. Ne mogu da ti opišem taj osjećaj, znači to, kako mi to fali. I tako dobra pesma u tako pogrešno vreme. Korona je donekle sprečila promociju pesme i zaustavila joj posao kojim se bavi. I shvatila sam da mi to jako nedostaje i da psihički loše utiče na mene, da ne mogu da se fokusiram na nešto drugo, u smislu kaže mi daj budi kreativna, smisli kako da ispuniš sebi vreme, budem ja kreativna, ali nedovoljno. Vuk Mob uskoro postaje tata. Ne, mislio sam da nikad u životu neću imati dete. Ali ženu. Mislim da će biti jako strog i već mi to smeta, ali nadam se da ćemo rešiti to, nekako. Mnogi pevači nisu imali hrabrosti da ožene novinarke. Kažu da sa sedmom silom treba biti obazriv. Njen posao je da zna sve o svemu i o svakome. A mene to užasno nervira. Ja sam ono kao pusti druge da žive svoj život, ali to je njen posao. Mislim, to je generalno vaš posao da morate sve prvi da znate. Ti si jedini koji je to rekao, svi ostali su rekli da je katastrofa. I bilo mi je jako teško, stvarno. Da uopšte uplovim u to, a kad sam uplovila, shvatila sam da si ti u pravu, a sam ja u zabludi. Tako da eto, mislim da to, on je stvarno najbolji dečko na svijetu. Jedno je sigurno, zlatne kajle, skupi automobili i krimi izgled ne oslikavaju uvek realno stanje. Sve ovo, show biznis, kamere, akcije, kad se ugasi sve ovo, ovo ide, ja sam normalan momak kao i svako drugi. Kad je moj otac to prihvatio, onda svi mogu, bukvalno eto, znači on je sve sem ovoga. Ne kaže naš narod bez razloga da je nekad potrebno otvoriti četvoro očiju. Nismo znali.